Gotovo sam siguran da ste na Instagramu ili na televizoru videli neke informacije, čuli neke vesti o migrantima i da ste na osnovu toga oformili neko vaše mišljenje. I naravno sve je to lepo, sve je to super, tako da ja ću u ovom klipu izneti neke činjenice o njima koje možda niste znali ili niste čuli, tako da bih vas zamolio da ostanete do kraja, da pogledate ceo ovaj klip i onda tek na meni napišete neki komentar ili onda tek oformite neko svoje malo drugačije mišljenje. Znači, kad sam ovo sada rekao, možemo da se bacimo u prvi klip za danas. Da ćemo mi, što se migracionog salda tiče, negde 2028. do 2030. napraviti takozvani nulti migracioni saldo. Da ćemo imati jednak broj emigranata, dakle lica koja napuštaju našu zemlju, i jednak broj imigranata, lica koja dolaze da žive u našoj zemlji. Ok, znači, u trenutku snimanja ovog klipa stopa zaposlenosti u Srbiji je 49%, što znači da malo manje od polovina ljudi je zaposlena. I dok mladi iz Srbije u rekordnim brojevima i u rekordnim ciframa odlaze, država nalazi rešenje u uvozu migranata. Nevažno da li su migranti iz Sirije, Afganistana, Albanije ili sa Kosova, niko normalno nema predrasude, već je ovde pitanje da li su državnom vrhu prioriteti mladi građani Srbije koji odlaze ili interesi Evropske unije. Ich habe mir da durchaus etwas überlegt und ich sage das heute auch das erste Mal. Wir haben in meiner Ministerverantwortung auch einen Vertrag mit Serbien zustande gebracht, wo wir Leute, die in Österreich einen negativen Bescheid haben, die das Land verlassen müssen, aber nicht von ihren Ländern zurückgenommen werden, dann in ein anderes Land, ist gleich Serbien bringen. I plus, ako uzmemo u obzir da su procene broja aplikacija za azil u Srbiji premašile 620.000, znači 620.000, to je otprilike oko 3 Nova Sada, znači tako nešto. I sada postavlja se pitanje kako će Srbija da izgleda stvarno te 2028. godine, koja ruku na srce uopšte nije daleko. I trailer tog filma možete da vidite u nekim srpskim gradovima gde je već stigla budućnost Srbije. Napad migranata na taksistkinju u Pirotu desio se sinoć u toku i neposredno po završetku vožnje. Intervenisala je i policija. Sinoć sam ih povezala do autobuske stanice i umeđu vremenu usput su pušili cigare, smejali se i onda smo stigli tu negde pred četvrti kad sam osetila kako se pali upaljači i nešto je mnogo smrdelo, kosu su mi zapalili i oni su onda izašli i krenuo je da me psuje i udario me, odgurnuo. Psovao me, majku srpsku mi je psovao. Provala u domaćinstva, krađe i obijanja automobila u dvorištu krivična su dela počinjena u toku samo jedne noći. Meštani Batrovaca još jednom pretrpeli su neprijatnosti od strane grupe ilegalnih migranata. Provale u kuće toliko su česte da migranti bez bojazni dočekuju domaćine na krevetu. Meni zvoni telefon, komšija, kaže, jesi ti ostavio otvorene prozore na kući, rekao nisam, onda je odšao dole i vidim šta je. Provalili su jedan prozor, onda su otišli u kuću i sve pretresli po kući, sve pokuplo ćeri stvar, sve stvar. Ispraznilo ormare. A da vidimo šta se tek dešava u Beogradu. Što im ne pomognete, bre? Dok sam pravio ovaj klip i dok sam prikupljao materijal, tražio klipove, išao šalto po internetu i sve, našao sam jedan klip koji mi je baš zapao za oko i prosto nisam mogao a da ga ne ubacim u ovaj moj klip. Zdravo ljudi, ovo je jedan story time i upozorenje. Vraćala sam se kući busem oko 9 i nešto. Za mnom u bus na zelenom vencu ušao je migrant. I sad nemojte me s tim rasista, ne rasista, slušajte. Bilo je onako srednja količina ljudi u busu, ne preterano, ali ne ni premalo. Migrant je gledajući u mene izvadio svoj. I da budem pristojna, počeo da se dira i da gleda u mene. Ja sam gledala sa strane i bilo mi jako neprijatno i u telefon i sa strane i svuda. I ja sam shvatila da će on mene pratiti do kuće sigurno. I sad, ja sam skontala da ja treba njega da zeznem. I ja sam prošla iza njega na vrata i okrenut leđa ka tim vratima i kao da ću da izađem. Tako da je on potrčao da izađe iz busa. Međutim, ja nisam izašla, ja sam se vratila da sednem. Ali sam time sredila da on mene ne prati do kuće. Ljudi oko mene apsolutno ništa nisu radili, a sve su videli. Mislim da se previše ovakvih situacija dešava i da i na ovoj platformi treba da širimo svest o tome. Koliko oni nam opasnost predstavljaju. Strašno.
Nažalost, ovo me toliko podsjeća na onoj slučaj devojke koja je bila u tramvaju i koja je bila seksualno napadnuta od strane nekog morona, od neke debilčine, razumeš, i niko, uključujući i muškarce u tom tramvaju, nije joj pritrčao u pomoć da joj pomogne. Ali da se vratimo mi na temu migranata. Da li ste primetili da su migranti uglavnom kod nas, znači na Balkanu, starosti od nekih 20-ak do nekih 40-ak godina, je li tako? Mislim, svi mi znamo kako je užasan rat pogodio Bliski istok, znači Siriju, Afganistan, Iran, Irak, jel da? I logično da će ti ljudi da beže odatle u potrazi za boljim životom. Mi njima trebamo da pomognemo, naravno, jel tako? Tako je. Sada, da li ste se nekad zapitali, pa dobro, ako je tamo rat i ako je tamo toliko loše stanje, ako ljudi umiru i od čega sve ne, mislim, gde su onda žene i deca? Mislim, iskreno, i ja bih volao da znam, ali dobro, šta je tu je. Kao što sam rekao, svi mi znamo da je Bliski istok pogodio užasan rat i da je tamo katastrofalna situacija, jel da? Their forces have moved quickly towards the capital Baghdad, amassing cities, recruits and resources on their way. 17 يبرو 17/5 2013 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Ili možda i nije toliko katastrofalna situacija. After visiting the Damascus region and Krak de Chevalier Castle, we travelled to the beautiful Syrian provinces of Latakia and Tartus. The greenery, the beaches, the city life, the Mediterranean scenery. Sad da me neko pita zašto, ako već nije toliko loše stanje u zemljama Bliskog istoka, zašto ljudi uporno odlaze odatle? Iskreno, znači dok sam pravio klip, ima toliko pitanja na kojih ja nisam mogao da nađem odgovor, a toliko bih želeo da ga znam. Kao na primjer što je ovo sad što sam malo pre rekao. Tako da se mi manemo Sirije i svega i da se vratimo na nas u Srbiji. Znači, mladi ljudi, naš najveći potencijal, odlaze, ne vide budućnost ovde, prosto su deprimirani situacijom u Srbiji. Ponekad čak odlaze i cele porodice, znači spakuju sve kofere i odu. Iskreno, meni je jako žao tih ljudi, ali ih apsolutno razumem zato što nema ovde posla, ne može ništa da nađi, okej, ideš preko, sve super. Ali država treba da nađe rešenje da mladi trebaju da ostanu u Srbiji i da budućnost vide u njoj, da rade za svoju zemlju, a da ne rade za Nemačku, Austriju i tako dalje. Država mora da nađe rešenje po tom pitanju, da mladi vide budućnost u svojoj zemlji, a ne da se spremamo za nove ispraćaje. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovaj današnji klip. Znam da je ovo malo drugačiji klip, ali prosto vidio sam na internet prepun ovoga i rekao ajde da napravim klip. Tako da posle ovo će ići jedno 2-3 neka smešna klipa da bi se opustio, brate mili, malo od ovoga. Tako da ako vam se svidio klip, ostavite like, share, subscribe i vidimo se, šta vam kažem. Pipe it up, hey, stay down and get some bands. I don't really need no friends. Remember days when we was broke and ain't nobody lend a hand. See, I've been on my own, just trying to make a way. I've been losing all my niggas, see the tears in my face. Remember letting Glock squeeze, we come from poverty. Hey, just trying to make my mama proud of me.